Čekaj, jeste se mazili ili družili? Pa da, samo smo se mazili. Mazili ste se? A nije, nije on. Čekaj, jeste bili, je li imao svako svoj pokrivač? Ne. A čekaj, tvoj je onaj u pubu. Da, i dalje. Da, da, zakočeno je tamo. Pa ništa, tvoje dečko što ima vez. Ja bi svaki dan dečka mi je morala. Šalim se. Joj, Bože, kako mi je lepo s njim. Bog te baš pogleda. Samo da bude tako kad izađemo, a verovatno će bude još lepše. Pa kako ne? Pa evo, na primjer, Vojke je izlazio već. Ti još da izađeš i to je to.